Ako se pri spomenu spoljašnjih parazita na ljubimcima prvo uznemire vlasnici pasa i mačaka, činjenica je da su i ostali četvoronožni prijatelji poput kunića, morskih prasića ili hrčaka takođe u opasnosti. Učestalo češanje, gubitak dlake i ranice na koži su česti razlozi posete vlasnika hrčaka veterinarskim ambulantama. To je problem koji je vrlo čest i kome možemo da stanemo na put. Preparati koje koristimo protiv buva kod pasa i mačaka mogu da se primene i kod hrčaka. Naravno, u određenoj srazmeri prema gramaži ljubimca. Ne sme da se da doza kao za mačke ili za pse, to bi škodilo hrčku. Ali se znači izdozira, može neki spotom preparat, pa se izdozira prema njegovoj gramaži u odnosu na litražu spotom preparatu. Može neki preparat u obliku spreja koji nije toksičan. Mogu razni prašak na bazi piretrina koji nisu toksični, znači tome možemo da stanemo na put. Ukoliko se u domaćinstvu nalaze pas ili mačka zajedno sa hrčkom, preporučuje se istovremen redovan periodičan tretman svih ovih ljubimaca protiv ektoparazita. Može hrčak da dobije buve, međutim pojava buva kod hrčka nije tako bezazlena, znači može da dovede do uginuća ljubimca zbog toga što je mali ljubimac. Buve sišu krv i ta anemija znači nastupa mnogo brže nego kod pasa i mačaka i može da se završi fatalno, to je uginuće. Pored opasnosti od akutne anemije, kao i kod svih infestacija parazitima, postoji opasnost od različitih ranica na koži koje su izazvane češanjem. Ove ranice predstavljaju odličnu podlogu za razvoj brojnih bakterijskih i gljivičnih infekcija. Zbog veličine ljubimca i dosta otežanog izbora i doziranja antibiotika, lečenje je komplikovano, neizvesno i lako može da ima fatalni ishod. To redovno tretiranje treba da bude, što se kaže, potreba i navika vlasnika. Naravno, kad uzmu kućnog ljubimca, trebalo bi da se obrate veterinaru koji se bavi egzotičnim životinjama i onda da im da uputstvo kako će to raditi, na koji način, da bi se sve ovo preveniralo. S obzirom da i ovako žive kratko, tako da, da budu zdravi za to vreme koje prožive. Većina vlasnika kućnih ljubimaca se najviše plaši buva. Zabluda da je ljubimac kao što je hrčak zaštićen od buva ukoliko ne napušta stan nije nimalo retka kod vlasnika ovih malih stvorenja. Svi ektoparaziti koji su zastupljeni i kod pasa i kod mačaka mogu da budu prisutni i kod hrčka zato što su toplokrvni. Telesna temperatura im je dosta visoka, malo je čak više nego kod pasa i mačaka i to odgovara ektoparazitima. Znači mogu da dobiju i šugarac, mogu da dobiju i krpelje. Recimo, ukoliko imamo u domaćinstvu psa ili mačku koji imaju nešto drugo od ektoparazita, kao što je šuga, šugarac i tako dalje, može da dobije hrčak. Ukoliko imate hrčka za kućnog ljubimca, ne zaboravite da su i oni stalna meta mnogobrojnih ektoparazita, kao što su buve, krpelji i šugarci. Redovno ih tretirajte protiv ovih krvopija, ali se obavezno posavetujte sa veterinarom o tome koje preparate i u kojoj dozi da ih primenjujete. Danas mi se dobro pripreme za hirušku intervenciju kod starosti 8 godina gde imamo problem sa tumorom mlečne žlezde. Tumori mlečne žlezde su stvari koje mogu da se jave u bilo kojoj starosnoj dobi. I ono što je bitno da ukoliko se i pojave, da vlasnici u svakom slučaju ne čekaju ovoliko dugo kako bi problem sanirali. Ovo je Jessie, mešanka kod koje su vlasnici pre nedelju dana posle šišanja primetili veliku izraslinu na grudima. Već na prvom pregledu posumnjalo se na tumor mlečne žlezde. Na preporuku veterinara sa nešto malo oklevanja, vlasnici su se složili da se tumor hiruški ukloni u prilično radikalnom obimu. Naime, tokom prve intervencije veterinari će ukloniti sve mlečne komplekse na strani gde su se tumori i pojavili. Naravno, Jessie nam je prošla kroz preoperativnu pripremu, radili smo analizu krvi. Što se toga tiče, manje više su parametri bili ok i rengen plus
pluća nam je bio čist, što nam je isto bilo bitno u preoperativnoj pripremi, jer ovi tumori koji se javljaju na mlečnim žlezdama, nažalost, u većini situacija budu maligni. Tumori mlečnih žlezda mogu biti maligne i benigne prirode. Nažalost, mnogo su češće zloćudni jer su hormon zavisni. Naravno, kao i svaki tumori, i ovi imaju, ajde da kažem, dosta veliki potencijal za metastaze, samo što, nažalost, veličina tumora i brzina metastaze nije uvek u direktnoj proporciji. To zapravo znači da svaka, pa i najmanja izraslina u predelu mlečnih žlezda zahteva odgovarajući pristup problemu. Često mali tumori mogu da izazovu fatalne metastaze na plućima. Sa druge strane, i ovako veliki tumori ne moraju biti maligni, ali zahtevaju ozbiljne hiruške zahvate. U principu, ovaj metod, iako je poprilično jeziv po svom izgledu, generalno je dobar iz jednog prostog razloga što target tkivo za tumore je mlečna žlezda. Nažalost, nekada mi ne možemo da vidimo i da opipamo ni mi ni vlasnici veličinu tog tumora i kad se tumor javlja. Ovim mi preveniramo to da u stvari, umjesto što smo sada imali tumor na jednom, na dva mesta, za dva mesta dođemo u situaciju da imamo dve nove tačkice ili dve nove kuglice na novim mlečnim žlezdama. Znači, ovim apsolutno eliminišemo tu mogućnost da se tako nešto javi sa te strane, naravno, koju smo odstranili, jer kad imate tkivo neko za koje tumor voli, tkivo morate da uklonite. Često pitanje vlasnika koji se suoče sa dijagnozom mamarnih tumora jeste vezano za druge oblike lečenja koji ne podrazumevaju hirušku intervenciju. Što se tiče mamarnih tumora, generalno opcije lečenja su manje više, ajde da kažem, u smislu nekih medikamentoznih tretmana, naknadno dosta ograničene. Tu je najbitnije ukloniti hormonsku stimulaciju, odnosno sterilisati životinju, i ta, da kažem, totalna mastektomija se pokazalo kao dosta dobra metoda za neku prevenciju i metastaza i produžavanje života psa. Opcija zračenja tumorskog tkiva kod pasa i mačaka trenutno ne postoji u Srbiji. Ova terapija je moguća u nekim zemljama u okruženju, ali i ona podrazumeva prethodno odstranjivanje primarnog tumora putem hiruške intervencije. U tom smislu, radikalan hiruški pristup uklanjanja tumora predstavlja najefikasniju terapiju, ali i prevenira razvoj tumora na drugim mlečnim žlezdama i vrlo nepovoljne metastaze koje imaju fatalne posledice. Opasna zoonoza i dalje predstavlja veliki problem u mnogim zemljama sveta, ali je svest o kontroli ove bolesti još uvek na veoma niskom nivou. Zbog velikog broja pasa lutalica, kao i mnogih kućnih ljubimaca koji nisu zaštićeni vakcinom, realna opasnost od besnila za ljude nimalo ne jenjava. Koliko je to opasna bolest govori i podatak da kada virus prodre u organizam, čovek ili životinja sigurno umiru. Rezervoari besnila u prirodi jesu toplokrvne životinje kao što su lisice, vukovi, šakali i jazavci. Oni uglavnom ne ulaze u gradske sredine, ali ipak ima ih po obodima gradova. Ukoliko dođe do zaražavanja pasa i mačaka u tim rejonima, lako dolazi do prenosa zaraze čak i u centralne gradske sredine. Dakle, opasnost od besnila postoji i u gradovima, stoga nemojte sedeti skrštenih ruku, već vakcinišite redovno svoje ljubimce. Mači zarazni peritonitis predstavlja jednu od najopasnijih zaraznih bolesti mačaka. U prošloj emisiji smo vas upoznali sa osnovnim informacijama o ovom oboljenju. Mnoštvo simptoma koji upućuju i na neke druge bolesti, visoka stopa smrtnosti obolelih ljubimaca, kao i nimalo jednostavna dijagnostika, razlog su da vam predstavimo još informacija o FIP-u. I dijagnostika je jako nezahvalna. Kažem da može da se uradi identifikacija virusa i da se uradi nivo antitela protiv tih virusa, ali to vam ništa ne govori. Jer to je bolest kod koje u najgorem stadijumu, kada imate izliv u trbušnoj duplji, u
velikoj količini, sa velikom količinom gnoja, vi nemate titar antitela veći nego što je kod neke mačke koja apsolutno nema takve simptome, jer u terminalnoj fazi nivo antitela skoro i da nestaje. Znači, titar antitela bude jako nizak. FIP je podmukla bolest. Ponekad se manifestuje drastično, a ponekad u dužem periodu nema simptoma koji ukazuju na prisustvo virusa. Nažalost, ukoliko je ljubimac zaražen, on je već oboleo i prenosi viruse u okolinu, ali i na druge ljubimce. Testiranje na prisustvo virusa ponekad može da zavara. Recimo, sa 4 do 6 nedelja iščezavaju antitela koje majka predaje mačićima. Testiranje se preporučuje tek nakon 14 do 16 nedelja, baš zbog toga što nivo antitela jako sporo raste. Tako da može da se javi i kod mladih, znači kod mačića može da se javi, može da se javi i kod odraslih. Tako da dosta zavisi od toga koja vrsta virusa, koji je soj. Da li je mačka uz to imala i neku udruženu infekciju sa nekim od ovih drugih virusa, da li ima imunodeficijencije u njenom opštem stanju. To su faktori od kojih zavisi tok bolesti. U lečenju obolele mačke nema mnogo izbora. Najčešće se radi o simptomatskoj terapiji koja treba da ublaži ili eliminiše dijareju, povraćanje, dehidrataciju i nakupljanje sadržaja u abdomenu. Ponekad je moguće raditi i celiocintezu ili torakocintezu, pri čemu se odstranjuje nakupljen sadržaj iz stomačne ili grudne duplje. Imajući u vidu da se radi o virusnom oboljenju, najveći broj vlasnika mačaka se interesuje za mogućnost vakcinacije protiv ove bolesti. Vakcinacija se ne sprovodi tipično kao kod drugih vrsta vakcina, znači davanjem parenteralne vakcine, da sprovodi se intranazalnom vakcinom, odnosno aplikacijom vakcine kroz nos. Efikasnost vakcine nije našla tako široku primenu, tako da ne postoji adekvatna vakcina. Najbolja i terapija i preventiva je ako imate više mačaka, nemojte da unosite mačku sa ulice pre nego što se obave bar neki najosnovniji pregledi. Ne morate da radite PCR za svaku mačku jer to nije ekonomski opravdano, ali ispratite kakvo je njeno opšte stanje, da li ima prolive, očistite od parazita, vakcinišite od drugih bolesti, uradite neke najosnovnije pretrage na ono što može da se uradi. Probajte da ih držite u karantinu bar mesec i po dva dana dok se ne vidi kako se one ponašaju, jer ugrozit ćete druge mačke, samim tim što ste unuli mačku koja nije pouzdana. To važi i za ove druge viruse o kojima ćemo pričati. Dezinfekcija transportera, dezinfekcija torbi, dezinfekcija pribora za čišćenje toaleta i hrane, sve ostalo, to je najbolje moguće preventivno. Dakle, oprez prilikom uzimanja mačića sa ulice ili iz neproverenih odgajivačnica. Uvek i u svakom slučaju odvedite novog ljubimca odmah kod veterinara kako bi se proverilo njegovo opšte stanje. Ukoliko imate već mačke u stanu, novog člana držite bar 30 dana u karantinu. FIP je veoma ozbiljno oboljenje, protiv koga, nažalost, još uvek nema efikasnog leka koji bi omogućio potpuno izlečenje. Vaš pas depresivan ili previše razdražljiv? Antidepresivi mu mogu pomoći, ali pre toga ga odvedite kod veterinara na pregled. Veterinari ove lekove propisuju samo u krajnjoj nuždi. Lekovi pomažu kod depresije, anksioznosti, mokrenju ili deficiranju u kući, žvakanju raznih predmeta. Lekovi počinju da deluju tek posle nekoliko nedelja. Propratne pojave mogu biti povraćanje i proliv, pojačano balavljenje, agresija, hiperaktivnost, ubrzan rad srca. Antidepresivi nisu magične pilule. Naučite svog psa dobrom ponašanju. Potražite pomoć veterinara tokom obuke. Kada
Kada se rode, mačići su potpuno zavisni od svoje majke. I njima je, kao i štencima, u prvih 48 sati neophodan kolostrum, prvo majčino mleko. Putem kolostruma, pored mnogih hranljivih materija, dobijaju specifična antitela majke koje im pružaju pasivnu zaštitu do razvoja sopstvenog imunog sistema. Majka mačka trećeg dana počinje da luči takozvano zrelo mleko. Zrelo majčino mleko se razlikuje po tome što ne samo da ne sadrži ova specifična antitela, već sadrži i različite hranljive materije u odnosu na sam kolostrum. Razlog tome je što mleko mora pratiti nutritivne zahteve rasta i razvoja mačeta. Zanimljivo je da se ovo zrelo mleko stalno razvija. Naime, od otprilike 42. dana dojenja u njemu rastu procenti proteina i masti. Razlog je jednostavan. Kako mačići rastu, tako se i povećavaju i potrebe organizma za ovim materijama. Procenat laktoze u mleku mačke je relativno nizak i to je nešto o čemu treba voditi računa kada se razmišlja o tome da se mačetu dodaje kravlje mleko. Kravlje mleko je sa visokim procentom laktoze i kod mačića može izazvati dijareu. Ovaj podatak je veoma važan jer mnogi vlasnici misle da je mačićima pa i odraslim mačkama potrebno dodavati kravlje mleko u ishranu. Zbog specifičnog sistema organa za varenje, mleko kod najvećeg broja ovih ljubimaca ima nepovoljno dejstvo. Na ovu činjenicu treba posebno obratiti pažnju ukoliko postoji potreba da se mačići odgaje bez pravog majčinog mleka. Digestivni sistem je spreman, izrasli su određeni mlečni zubi, mače počinje da se kreće više, aktivnije, počinje da se igra i potrebna mu je veća količina hranljivih materija. Tada u ishranu možemo uvesti ili komercijalnu hranu namenjenu isključivo ovom periodu ili možemo hraniti mače hranom kojom se hrani mačka u tom periodu laktacije. Mačke koje doje treba hraniti kvalitetnom mekom ili granuliranom hranom za mačiće. Ova hrana je bogatija proteinima, mastima i ostalim hranljivim materijama koje će mačići unositi putem mleka. Ukoliko se radi o suvoj hrani, mačićima granule treba potopiti u mlaku vodu kako bi oslobodile miris i bile lakše za grickanje. Oni će vremenom prelaziti sve više na ovakav vid ishrane i u periodu od 6 do 8 nedelje mogu u potpunosti da pređu na ishranu komercijalnom hranom za mačiće. Da li ćete izabrati vlažnu, poluvlažnu ili suvu hranu namenjenu mačićima nije toliko važno. Važno je da u startu ne napravite grešku i hranite ih kuvanom hranom ili ostacima sa svoje trpeze. Pored toga, zapamtite i ovaj savet. Potrebno je prilagoditi njegovu ishranu tako da se mače upozna sa različitim teksturama hrane, sa različitim ukusima hrane. U svakom slučaju potrebno je da to bude hrana prilagođena njegovom uzrastu, znači hrana za mačiće. U prvim danima života mačići su veoma osetljivi. Za njihovo zdravlje je najvažnije dobro zdravstveno stanje majke, koje pre svega podrazumeva kvalitetan imunološki sistem. Redovna vakcinacija protiv zaraznih bolesti mačaka i čišćenje od unutrašnjih parazita uz neizostavnu kvalitetnu ishranu u periodu trudnoće glavni su preduslovi za vitalnost poroda. Njihov period razvoja je prilično dugačak i u velikoj meri zavisi od načina ishrane. U narednoj emisiji Klinike Vet pogledajte savete kako da izaberete odgovarajuću hranu za vašeg malog ljubimca. Morske životinje veselih očiju, tako bismo ukratko mogli da opišemo delfine.
Nažalost, često se nalaze na meti lovaca, pa tako samo u vodama Japana strada na desetine hiljada delfina. Ove životinje, međutim, ne uzvraćaju ljudima udarac, iako bi mogle. Delfin je u proseku težak oko 800 kg, ima oštre zube i snažan rep, tako da je u odnosu na ljudsku snagu u velikoj prednosti. Ipak, delfini su dobronamerne životinje. Naučnici smatraju da je za to zaslužna anatomska sličnost mozga, delfina i čoveka. Obe vrste imaju limbički sistem u mozgu koji je odgovoran za rukovanje emocijama. Ovaj sistem kod delfina je mnogo veći nego kod čoveka, što životinju čini i emotivnijom. Delfini su i emocionalno stabilni od ljudi, pa mogu u većoj meri da kontrolišu svoje ponašanje u stresnim situacijama. Ovo objašnjava njihovo mirno i staloženo ponašanje dok borave u akvaparkovima, gde čak pokazuju humor, empatiju i veliki stepen samokontrole. Iako su smešteni u bazenima koji nikako nisu slični njihovom prirodnom staništu, spremni su da pokažu dobrotu, pa čak i da vam nesebično daju poljubac. Šteta što ljudi nekada ne znaju da cene to prijateljstvo.